Ministarsko veće energetske zajednice zaseda 16. oktobra, kada će se ministri Jugoistočne Evrope dogovoriti o budućnosti energetskih sistema regiona i reformi energetske zajednice. Tim povodom je i Centar za ekologiju i održivi razvoj pokrenuo peticiju koju mogu da potpišu svi građani naše zemlje, kako bismo zahtevali efikasniji i čistiji energetski sektor. Ovu peticiju podržali su i inženjeri zaštite životne sredine. Neophodno je da se građani uključe u ovo zato što su ocene toga šta će se desiti poprilično i najave, u suštini poprilično neodržive s jedne strane, zato što će veliki pritisak biti da se nastavi sa korišćenjem uglja, korišćenjem fosilnih goriva, što nije nešto što je perspektivno u bilo kom smislu, pogotovo ako gledamo da je neophodno da i Srbija i ceo region ispune stroge uslove u borbi protiv klimatskih promjena koje Evropska unija zahteva s jedne strane i koje teži. Peticijom se od ove komisije, ali i naše države, zahteva ispunjenje tri uslova. Prvi je investiranje u veću energetsku efikasnost u domaćinstvima, drugi je eliminacija korupcije unutar energetskih sistema, obezbeđujući istrage i suđenja u ovakvim slučajevima. I treći uslov je da se odmah usvoje i ispune klimatski ciljevi Evropske unije uz njenu finansijsku podršku. Kada je reč o našoj zemlji, veliki je akcenat na uštedi energije u domaćinstvima. Ja ću samo podsjetiti da preko 50% električne energije u Srbiji se potroši upravo u domaćinstvima, a mi kao inženjeri zaštite životne sredine radili smo studiju koja je pokazala da merama koje ništa ne koštaju, samo malo menjaju vaše ponašanje, možete da sačuvate 10% ukupne električne energije u vašim domaćinstvima i to bi značilo da Srbiji ne bi trebao nikakav novi specijalan izvor električne energije, već da bi samo energetskom efikasnošću moglo da se dođe do ušteda koje su neophodne. Pravilnim korišćenjem uređaja u domaćinstvu možemo smanjiti potrošnju električne energije, smanjiti količinu uglja koji je potreban za njeno dobijanje i smanjiti količinu gasova staklene bašte, koji se u procesu sagorevanja uglja i dobijanja električne energije stvaraju, navode inženjeri zaštite životne sredine. Evo kakva je situacija u novosadskim domovima. Ali imamo grejanje, ali imamo na svakom radijatoru termostat. Koliko potrošimo, toliko platimo. Baš sam sad pričala kako je jako loša izolacija, stan mi je star sam 12 godina. Loše, pa onda lepimo sami to. Loše su jako. Da li vam je kuća izolovana da biste mogli da štedite na grejanju, da kažem? Nije. Jer to košta, ja imam malu penziju, tako da nisam u stanju. Svesna sam da ću platiti ceh kroz dodatno grejanje, ali tu sam gde sam. Ja vidim u kuću pa sam i tim moram zvodim računa, znači krenem se na gas i imam kaljevu peć, tako da poprijede stvari moram, a sad tiče izolacije, nisam u situaciji da kuću izolujem. Od sastanka ministara u Tirani velika su očekivanja, a kako bismo i mi krenuli korak napred, organizatori peticije pozvali su sve građane da odu na sajt www.cekor.org i potpišu peticiju koja će biti dostavljena ministarskom veću 16. oktobra.